Jako mi je drago da Milan Đurđević iz Nevernih beba, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošao. Ranije nisi nekako ni mogao, mislim da ste celo leto svirali, a i pre toga. A gde ste svirali? Ma gde? Pa evo, poslednji je Beer Fest. Beer Fest je poslednji, to je 22. i 3. koncert u nizu za dva meseca. Pa, za dva meseca, region, 22. i 3. Kompletan region, 25 godina, benda i turneja povodom 25 godina. I prošli smo sve, i Crnu Goru, Makedoniju, i Bosnu, i Srbiju. Sigurno sve te velike festivale, Trgoje i tako. Čekaj, gde je bilo najbolje? Gde je bilo najviše publike? Pa sigurno Beer Festu. Na Beer Festu je bilo 50.000 ljudi, mislim, u Beogradu, ali koncert u Baru je bilo 70.000 ljudi, u Zorniku nam je bilo 10.000 ljudi. To su sve ogromni, kod Soko Banja je bilo fenomenalno, Arilje je bilo fenomenalno, mislim. A koliko dođe tu ljudi u tim manjim mestima? Pa, u Arilju je bilo recimo 4-5 hiljada, taj Arlem Fest, fenomenalno. Ljudi organizovali na nekom ostrovu ovaj festival i to pokazuje samo da ljudi imaju potrebu i želju za tim. Znači, samo im treba predstaviti, samo im treba dati neki sadržaj koji ih zanima i puno postoji tih nekih ljudi koji jesu alternativa, mislim, to je stradi, ali postoje. Pa, nemoguće, mislim, od koliko hiljada prozora u Beogradu, mislim, da ne postoji 3.000 ljudi ili 5.000 ljudi koji će napuniti Savo centar ili, ne znam, bismo napunili arenu. Kad smo svirali, znači, postoji ta neka ciljna grupa, samo im se treba obratiti na pravi način, s druge strane, ali, mislim... Da, mnoge grupe su bile divne ruke i kaže, završeno, propo, rock'n'roll, nema više ništa od toga. Ma jo. To su samo ljudi koji ili nedovoljno veruju ili nedovoljno znaju to što rade. Pre svega, evo prvo, jer ti kad juriš laku zaradu, mislim, u rock muzici nema zarade za 7 dana. To ima u kafani, to ima kad zabavljaš ljude, mislim, i kad odabereš taj stil i način života. A ovo treba da veruješ u nekoj ideji, budeš trpljiv. Mi smo 7-8 godina svirali na nuli, mislim, bukvalno od 1993. recimo 2001. nam je bila nula, ono, saldo. Imaš kao da živiš... Ali niste prestajali? Ne, ne. Opet sam pitala, lepo, Lukić, lako je zasijati preko noći, svako može da bude popularan, naročito ovo poslednjih nekoliko godina, ali 25 godina opstati, održati 22 koncerta za dva meseca. Ti kažem, mi smo mnoge te ljude ispratili, te neke zvezde, kao 90. godina, pa 2000. pa evo sad imaš opet neke, to su sve neke instant karijere koje traju godinu, dve, tri, i to su mega popularni ljudi u trenutku, a posle dve godine ono svi ono kao jao, kao bljako, ovo je odvratno. Tako da svaka generacija mora da isprati neki svoj proizvod na nivou potreba, mislim, trenutka u kojem se to događa, ali prava karijera, mislim, nije ispod 15 godina, znaš, mislim, to ti pokazuje i... A kad si kretao, jesi mislio, to će, to je mladalačka stvar, to će traje godinu, dve... Nisam mislio da će traje godinu, dve, ali nisam mislio da ćemo napraviti ovoliku karijeru, to je činjenica. Zato što mi se rekao kompletno muziku. Ne, a pogotovo da traje toliko godina. Da, to je vrlo, vrlo, za nas bilo apstraktno u tom trenutku. Mi sviramo neku komplikovanu muziku, znači ne sviramo ono tra-la-la. Imamo puno harmonija, što kaže jedan moj prijatelj i kolega, kaže imaš više harmonije u jednoj pesmi nego ja u karijeri. Ali ja sam došao iz klasične muzike tu. Ja sam studirao klasičnu muziku, znaš, mislim, ja sam došao sa Rahmanjinova i Chopina i počeo sviram rock muziku i pobedim u gitarijadi u Zaječaru, ja 16 godina. I umjesto da odemo konzervatorijom u Leipzig, ja iz Valjeva pređem u Beograd i počnem da sviram rock, mislim. I onda uđem u Smak i tad je sve krenulo, umjesto pokojnog Lazara Istovskog, 86. 7. I 93. sam ja to napravio Nevernih beba i 25 godina. A znamo svi šta se slušalo 90-ih. Gospodine Mariću, nećete se uvrediti što ću po nešto možda i da kažem kritički onako, pošto vi kažete da je 200 na sat treba bude himna naša. Ja tražim da 200 na sat Ivana Gavrilovića postane državna himna na Srbije. Ja smo mnogo zaostali, nama je i 200 na sat sporo koliko smo zaostali. Ali Milane, vi ste imali potpuno drugačiju muziku, potpuno drugačije tekstove tih 90-ih. Ja sam zaostao, odnosno 200 na sat, moramo da priznam. Ja sam dosta sporio od ovih tih ljudi koji su prebrzi. Na magistrali samo 103 130. To je katastrofa. Ne možemo stići razvijene zemlje bez Ivana Gavrilovića, bez 200 na sat. Ali kad malo brže vozimo... Ja bih u nekom drugom smeru ne bih da stižem uopšte na taj način razvijene zemlje. Svo poštovanje, znaš, mislim, mi moramo da imamo neku kulturološku strategiju, da znamo gde idemo i kome se obraćamo i koliko su nam važne te neke generacije koje dolaze. Jer te generacije iz 90-ih koje su zapuštene u tom nekom trenutku, objektivno zapuštene zbog razloga egzistencijalnih... Pa dobro, Ivan Gavrilović je 200 na sat zato što njegov otac ima
autoservis, pa oni znaju... Ne, Ivan je dobar dečko, mislim, ja ga dobro znam i mi smo dobri prijatelji. On je čovjek koji je sve probao u životu i on je takav, mislim. Ali, kako ti kažem, kompleta ta psihologija tog trenutka je bila potpuno besmislena, mislim. Mi jednostavno sad imamo posledice svega toga i posledice su evidentne, mislim. I mi moramo da vodimo račun o nekim klincima. Koje poruke dajemo klincima od 10, 12, 14 godina i da li će oni uspeti za 10 godina da menjaju ovu sopstvenu stvarnost? Ne našu, mislim, mi smo našu stvarnost ispratili odavno, ali oni treba, mislim, da kreiraju neku sopstvenu stvarnost koja će im dati jednu dozu normaliteta i normalnosti. A ti si ušao u SMAK kad je Laza otišao u Bijelo dugme. Tako je. Tad je bio veliki rivalitet Bijelo dugme, SMAK. Tako je. Točak je bio najbolji gitarista. I ostao. Jel se pojavio neki bolji gitarista? Nije. Posle Točka. Nije. Evo Ranđe koji svira sa mnom, on je naslednik Točka, ali u svakom segmentu je naslednik Točka, ali Točak je pa broj jedan. To je, kako ti kažem, da me ne stati niko pretencijozni pogled, to je Sveti Sava srpske rock muzike. On je ostavio takav trag zato što je imao srce i dušu koje jednostavno ne možeš da fingiraš. Nema tu te tehnike, pazi, Vlatko Stefanovski je tehnički ubedljivo najbolji gitarista u Evropi. Ali Točak na tri tona, mislim, te toliko dodirne da tebi suze krenu, ne znaš od čega. Tako da, ja sa tri godine svirao s Točkom i mislim, to je jednostavno iskustvo koje... I sada mladi uče kod Točka, on ima školu za... Pa uče, da, uče, ali kako ti kažem, muzika se ne uči. Znaš, generalno se muzika ne uči. Muzika se dobija rođenjem, talentom, kad ti Bog da taj talent, onda samo treba budeš iskren i da voliš svoj instrument i da sedneš za taj klavir, uzmeš tu gitaru i sviraš i voliš to. Nema veze da li si napravio karijeru, da li nisi. A te priče, ono, znaš, kao je, nema tu para, nema, pa to samo budala može da kaže, zato što, jer muzika ti je na bazi strasti, znaš, to ti je kao, ono, kao, volim neku ženu, ali malo zarađuje, neću da budem s njom, mislim, pa, znači, jesi kompletna budala. Znači, ako imaš strast prema nečemu, onda jednostavno, mislim, ti staniš iza toga, pa bi ceo život svirao, ono, kao, da nisam napravio karijeru, mislim... Dobra, Gregović je bio iskren i rekao da počeo svira gitaru, jer... Devojke vole gitariste, a nešto ga to interesuje. Ne, pusti, Goran Bregović je filozof, nemoj uopšte njegove rečenice, shvataš suštinski, on to formalno hoće da ostaje takav utisak, on dobro zna zašto je krenuo svira gitaru i zašto je krenuo skida Jimmy Page-a u to vreme, a ne neke surogat gitariste, jer Jimmy Page i Led Zeppelin su u tom vreme bili velika svetska atrakcija i njegova bunda i ona gitara sa dva vrata. Svi su hteli da izgledaju kao Jimmy Page. Tako je. Pa i Goran Bregović. Kako ti kažem, Jimmy Page ti je ono vrh piramide, znaš. Richie Blackmore, Jimmy Page, mislim, to su ljudi koji su obeležili 70. godine. Jimi Hendrix pre svega, ali na nivou ikona tih klinaca. I to su posle ovi probali Metallica i Guns, mislim, nešto, ali to je daleko od toga. Znaš, daleko je od ikonografije 70-ih, zato što 70-te su bile autentične. Ne možeš ti da foliraš 2007. ili 2017. kako si ti hipi i kako ti živiš rock'n'roll, mislim. Kakav rock'n'roll u današnje vreme? Da, minja se te što. Evo, ja sam gledao u Budvi kakva je zvezda, na primjer, Rasta. Ljudi to ne razumeju šta to znači kad deca od 5, 6, 7 godina ga vide kao Boga da vide. Koliko se menja tamo? Ali 5, 6, 7 godina, deca su bila i na Beer Festu sa roditeljima koji su to si video i sam. 50.000 ljudi je bilo kad su mi svirali. To je posljednje noć, a verovatno petak i subotu, pošto takvi dan je bilo i više ljudi. Znači 50.000 ljudi u 15 do 9 uveče u nedelju je bilo na našem nastupu. Od toga jedno 20.000 ljudi je pevala sa nama sve pesme. I tu su bili, što kažeš, i klinci sa roditeljima, klinci koji pevaju sve i sve glase i roditelji koji jedno čekaju mene i Ranđu sviramo sola. Znači, to je kult. Mi smo napravili ipak neki kultni bend. Mi smo rasli na SMAK-u, na ozbiljnim bendovima. Mi nismo šarlatani o svemu tome. To svi znamo. I pokušavamo da vratimo taj kvalitet. Tako da je Beer Fest još jednom pokazao u principu ono što je za mene najvažnije, a to je da dovede i da šansu domaćim bendovima. U svoj poštovanje Exita koji dovodi... Data je šansa. Pa ne, ali pazi, tebi... Mladim snagama, evo, svirali su i Dinkić, i Bogdan Obradović, i Dino Rađa, i razni, čekaju neki ministri. To je jako zanimljivo. I posle svega toga su svirali Nevene bebe bez ikoga. Kako ti kažem... Ne, možete nekog ministra, se nudi neki ministar svira sam. Ne razmatram te ponude. Mi smo ipak bend koji funkcioniše van svega toga. Pa znate da svirate, mogo bi neki ministar s vama. E, pa to je suština što znamo, sviramo tako da ne mora niko da svira s nama. A ovi koji ne znaju, oni moraju vjerovatno neko da uzimaju. Tako da, znaš,
ja se strašno bojim da će doći vrijeme kad će neko okrene telefon, kaže, moraš u bend da primiš tog i tog, zato što nam je važan u partiji. Kaže, ispao je iz vlade i mora u bend. Da mu se nađe novo radno mjesto. Da, malo prije si rekao nešto divno kad slušam točka, kad slušam kako on svira gitaru, suze mi naviru. Evo kako sam rekla, kao iz vaše pesme, sve mi se suze naviru. U posljednje vreme redko se to čuje. Znam, Kurva sudbina. Kurva sudbina koje pevaju i klinci i stariji i svi i to izbacuju iz dubine duše. Iz sebe nešto što ih boli, verovatno. Verovatno je to neka čarovna reč koju sam ja potpuno slučajno napisao. Ali ljudi je prepoznaju kao deo sopstvene stvarnosti. To kad kažu kurva sudbina, misli da se ljudi raspadaju u tom trenutku. To su decibeli koji su neverovatni. I lično mislim da moraš da prikažeš život onako kakav jeste da bi to imalo bilo kakvu refleksiju i u nekom budućem vremenu i u stvarnosti. I često vaši tekstovi onako direktno u srce gađaju? Jeste, kako ti kažem, nisam ja ni tu na prvu loptu. Znaš, ja nisam čovjek koji voli slika pored kontejnera i da kaže kako nam je loše. Uvijek volim da imam tu neku asocijaciju iza. Mislim da jednostavno pokažem ljudima da postoji psihologija svega toga i da čovjek mora negde i sebe da izlači tu neku vrstu i motivacije i optimizma u odnosu na vreme u kom se sve ovo događa oko nas tragikomično. Ali s druge strane, moraš da budeš iskren da bi pogodio emociju ljudi, jer čovjek mora pronaći svoj život, svoju sudbinu. Ja kad pišem o svojim ožiljcima, mislim ti moraš da pronađeš neko koji je tebi bio važan u životu u nekom trenutku u koga si izgubila, kome nisi rekla rečenicu koju si trebala mu kažeš u tom trenutku. I mislim, znaš, ako to uspeš, onda si ozbiljan pesnik. I mi smo dobili sve moguće nagrade i priznanja od ozbiljnih ljudi i kad se radi muziku na tekst Vladike Nikolaja, to je isto ušlo u udžbenike za ove škole. Anđeli pevaju kao zvanična, sad već zvanična božićna pesma. Znači, čovjek mora da nese to nešto što ljudi ne razumeju kako, ali ga dodiruje na taj način da jednostavno postaje njegovo. Hvala na ovoj divnoj priči u našem jutarnjem programu. Biće prilike da se vidimo. Pozdravi i Ranđu, i Vlajka, i ceo bend. Toći, Jelenu, Tijanu, Sebastijana. Hvala, najljepše. I da najedem samo da sviramo u Zrenjaninu Beer Fest subotu 1. septembra i veliki naš najvažniji koncert ovog leta u Valjevu, u mom rodnom Valjevu, 8. septembra, sviramo prvih 25 godina. Znači, to će biti ono... Kad te voli, priznaj u svom gradu da si najveći. Je pristojno piti nešto osim piva uz rock'n'roll? Je li može vino? Može, ako si dovoljno uspeo i ako si hedonista. Hvala najljepše.